Otvorila dušu. Dragica Radosavljević Sakan oduvek je plenila svojim fizičkim izgledom, a svojevremeno je bila među prvima koja je ugradila silikone. Ona je za domaći medij otkrila da se zbog toga veoma pokajala, te da ih je posle godinu dana izvadila. Davno sam ih stavila i davno ih izvadila. To je bio jedan blentav trenutak u mom životu. Poželjela sam da mi drugačije izgleda telo, pa sam napravila sebi medveđu uslugu. Nakon godinu i po dana rešila sam se silikona. Glupo mi je da pričam na ovu temu, ali kao devojka sam imala malo veće grudi i kad sam ih ugradila, kao da sam stavila balone. Posle porođaja se promenilo telo i dobila sam želju da se promenim kao što sam i dobila priliku. Na kraju sam shvatila da mi je to bilo nepotrebno jer i bez toga imam veće grudi koje mi ponekad smetiju. Ma zgodan sam i bez silikona, izjavila je ona. Cakan je takođe progovorila i o estradi te navela da se najviše družila sa Mirom Škorić, ali da drugim ženama, kako na estradi, tako i van nje, nikada nije predstavljala pretnju. Zbog svog stava nisam doživjela da me neko muva, drugačije su me ljudi doživljavali. Pre svega, kad sam počinjela da radim, bila sam u velikom braku, imala sam dovoljno broj godina dete i valjda nisam bila interesantna u tom smislu. Nisam bila intrigantna, više sam bila tim ljudima prijatelj ili drugarica. Nisam predstavljala nijednoj ženi pretnju, izjavila je on.